Dobar dan, moje ime je Stefan Drašković i ja sam personalni trener. Danas želim da pričam o jednoj bitnoj stvari u treningu, a to je deload nedelja. Ili ti deload trening. Šta je deload trening? To je onaj period u ciklusu, u tvom treningu, gde ti smanjuješ intenzitet treniranja zarad odmora centralnog nervnog sistema, svojih mišića, zarad odmora mozga i glave i zarad testiranja. Tako da u svakom mom ciklusu, svakom ciklusu koji ti i ja radimo, postoji ta deload nedelja. Ajde, povučen iskustvom, ta deload nedelja je najbolje da se postavi na 6 do 8 nedelja trenažnog ciklusa. Znači odrediš trenažni ciklus ili ti trening koji ćeš da, na kome ćeš da radiš progresivno, da progresivno povećavaš kilažu iz nedelje u nedelju, najednih 6 do 8 nedelja, izvršiš pravilnu selekciju vežbi i kada prođeš 6 do 8 nedelja, ti lepo istestiraš te vežbe, odradiš test da vidiš šta si radi u prethodnom ciklusu i smanjiš intenzitet vežbe. Moje vežbače to rade na 6 do 8 nedelja, kao što sam rekao. I to je period gde ja skupljam informacije o trening programu koji sam prepisao za tog vežbača, da li je dobro ili nije dobro. I najbolje bi bilo da u tom periodu svi vežbači, ukoliko imaju trenera, odrade dodatne konsultacije u vezi ishrane, navika koje poseduju, kako bi unapredili naredni ciklus i kako bi naredni ciklus doveo do kvalitetnijih rezultata. Ukoliko nismo zadovoljni sa rezultatima, nema frustracije, nema nerviranja, znači obzerviramo i vidimo gde smo grešili, gde možemo da popravimo naredni ciklus i na tome radimo. Znači, deload nedelja je neophodna za svakog vežbača koji želi da ozbiljno radi na svojim ciljevima. Tako da nema da je zaobilazio. 6 do 8 nedelja, može i na 12, može i na 16 nedelja. Ali moj predlog ti je da odradiš na 6 do 8 nedelja, jer svi smo mi rekreativci, nemamo dovoljno svesnosti, niti razvijen centralni nervni sistem koji može da trpi velike šokove koje ajde zahtevaju treninzi. Tako da poslušaj me, na svaki 6 do 8 nedelja istestiraj se, proveri ako ti je bitan fizički izgled, kako izgledaš, pa malo smanji intenzitet treninga, izmeri se, proveri procenat masti, slikaj se i tako to. Ako ti je bitna forma, ako želiš da radiš na atletskim sposobnostima, onda te atletske sposobnosti za koje si trenirao, sprintevi, skokovi u dalj, skokovi u vis, maksimalan broj izgibova, šta god, isproveravaj, smanji broj serija i vidi na čemu si i šta si i gde si greši u prethodnom ciklusu. A ako želiš da podigneš što veće opterećenje, odradi kečeve te nedelje, metoda izanje čučanj, bench press, smanji intenzitet vežbanja, smanji broj serija i brate, saberi utiske. Tu sam bio dobar, tu sam bio loš. Nadam se da ti je ovaj savjet pomogao kako da bolje treniraš. Ako jeste, primeni ga. Ako nije, jebi ga, nema veze. Neki drugi hoće. To je to. A kad si već tu, obavezno klikni na subscribe dugme, udari mi like, vidimo se u narednom videu. Pozdrav!